poanta je na prvom izlasku napolje imala malo problema sa nepoznatim psima. Juče smo imali socijalizaciju, pojavio se jedan pas, ona je bila puštena, ne bukvalno puštena, vukla je povodnju za sobom, što je normalno za početak. Ne smemo da pustimo psa tek tako, skoro me jedan zvao za savjet, znaš, pas mi je na obuku kod ljudi, ovo ono, a ja sve slušam kući, a ja čim ga pustim, on beži od mene. Normalno, mora to da se radi na nekom povodniku, mora sve postupeno, ali o tome, o to potom. Još da kažem da dete ipak imala malo problema sa psima, danas će da proverimo tu njenu poslušnost, tu vezu sa mnom, sad mi je jako važno, dozvolit će i da skače, i da se poigra, da zna da je kod mene hrana, da zna da je kod mene loptica, aus! Čisto da zna, ne baš da joj dozvolim da se igra, samo koliko da se što bolje vežemo, jer imam u planu da tražimo nje poslušnost, ali u društvu pas, znači da ima pometajući faktor, god. Opet mi je važno čekanje, važno mi je ta veza sa mnom, ta komanda ured. Pus! Zic! Nije. Isto će da dobija i ovaj te oslobađajuće komande da ne sme zic, plac, da ne sme iz komande da izađe tek tako. Opet ćemo plac, opet ćemo malo lopticu, plac, najn, plac, najn. Će povodnik za svaki slučaj. Zic. Komanda da ostane, da čeka. Najn, najn, ort. Na, malo je savilo uši. Gut. Ali je odlično. Može ni da se očekuje da tek tako posluša pas. U takvim situacijama mora da dođe i do neke strogosti i do neke kazne, da kažem kazna, mislim na opomenu povodnika, pošto smo mi radili na tome, zna šta je opomena povodnika. Aj, pus, ali je uznemirena, što je normalno. Gut, bravo, mora da dobije reči koje označavaju da je to sve ok. Gut, bajn, abi. Jako je dobro da... Gut. Bukvalno vidi da vodič ima poverenja i u drugog psa, tako će da dođe do zaključka da pas koji je tu. Zic. Čekaj, me malo uznamiram, malo gleda u nju. Najn. Od. Tri. Od. Ovo je jako važno. Najn, ort. Zic, bajn. Ovo je malo veće, tu ukače. Gut. Ipak će prvo nju,
Повече ни уда да награди музици. Ай, че да я покажем да опит има нещо най-не. Да има опит нещо важно. Най-не. Да, не. Така. Ако устам, да я лако лежим, да я усвари само я интересен, да не интересен други пас. Ами ще пусти и ове други пси. Не. Аби, не. Да не дижем все. От. Давай. Аби, не. Аби. Гуд. Што ти е? Най. Най. Ета. Бум. От. От. Ета. Ета. Велику слободу кад је оном делу, најме, кад је оном делу дворишта, јури трчи и воли да изађе тамо, зато је кренуло одмах на капу, иначе то не сме. Опет је то доказ послушности или непослушности. Шпацире. Нај. Мало ће да се намести може ближе, да могу да је наказан полуник, на тај начин ће да добре неку кажу. Нај. Браво! Пус! Дит! Бац! Бум! Най! Пус! Най! Дит! Бац! Velika nagrada, kad je u pitanju hrana. Sada ću da je pustim. Špacire. Naj. Joj, sad, važnije je da izađe napolje, da ide u šetnju, nego što su ove psi tu. I to tamo neće gore. Nada bi opet, bravo, to. Da bi opet ja trebao da budem najvažniji. Ne! Ne. To je dobro. Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo. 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 Sit.
Aj. Sedi. Ovo su jako poslušne tuje, tako da ja s njima nemam proba, probajem ova. Ovo malo oće, naj, beta, ovo će malo da bude ratugorno na nepoznate pse, ali zato sam ja tu i tako nešto ne smije da se dogodi. Što ti je? Good. Sjeti, idemo, bravo.